Dragi naši, nalazimo se u Novom Bečeju, a povod možda već možete i sami da pretpostavite. Stara stvar u Novom Bečeju, slava je na Gospojinu. Velikogospojinski dan i promocija Velikogospojinskih dana. Imaćete priliku da vidite šta je onaj neki delić onoga što se nudi za Velikogospojinu, koja počinje sad u četvrtak. Znači, ako gledate u nedelju kep, žao nam je, možete samo večeras da odete na lepu Brenu, a propustit ćete parni valjak, galiju, hladno pivo i još neke druge grupe i bendove, kao i takmičenje riblje čorbe, to jest u pripremanju riblje čorbe i, kako se to zove stručno, tamburaške bande. Pomozi mi, Tamara, kako se to zove? Takmičenje tamburaških bande. Drugčije sve i više nikad neće biti kao pre. Pokraj mene više nisi čamcem tvojim, sam potisi, ali još te uvek volim ja. U toku dana se može videti mnogo toga, ali ono što bih ja rekla, što je jako lepo i što bih ja uradila da sam recimo na mestu jedne kikinđanke ili kikinđanina, ja bih došla ovde ispred jedne od ovih čardi, uvalila se u ležaljku i uživala na suncu i onda sačekala taj večernji koncert. A posle večernjeg koncerta, kod nas u Novom Bečeju, naši ugostitelji su prepoznali našu manifestaciju i priključili se, i u nekim kasnijim večernjim satima su takođe koncerti ispred lokala u Novom Bečeju. Isto gostuju onako relativno poznate zvezde, tako da kod nas traje žurka od rane zore pa sve do kasnih noćnih sati. Imate malo vremena za spavanje, ali za 4 dana puno uživanja. Jedino što može da vam preostane jeste da vidite kako izgleda voziti se čamcem po Tisi. Yeah.